Sad sam u lajvu. Assalamu alaikum i mir neka sa vama, dragi moji altruisti. Danas ćemo da vidimo da li je pubg halal ili haram. Čujemo se ovdje, znači tebe ruše, Vista. Ja me čujete? Ja te čujem, ali ja juku ne čujem se. Neko ti dosa. Šta bi Jusuf, kad si imao manje para, bio si čovjek od riječi i morala, ali pare te promijeniše previše, barem tako pričaju ovi koji te znaju. Eldare, popušiš mi kurac. To je bilo.